A ne kuži, kaj je bilo? Da ga stresu potrebljaju. Namoj sutrinu da se plaćemo svaki. Jesi dobro kojiš ti? Je. 16 treba pisati. Nije 15 bilo. Kaže, 16. A on je malo to trele. Već me boli. Meni iza uha boli. Čekaj onda koliko piše. Ti si 22. I onda 180. Joj, 166. Aj, meni se nišo, bojim se da smo vani. Ako mu to veliko. Čekaj, idemo ja. Igrajte mi dalje, kako ga zbrojala. Odi ti van zobove, posnimaj. Mislim da smo mi vani. Sad nema tebe zajebao. Još muško je slika, to je Ne. pokazala to je ovaj kaj izgubil u bijeli 4-5 put za redom. Ne, slika je cigaretu meni. Od Karla. Recite mi šovar da se... Oh, jebi ga. Ovo vraća. Ajmo djelat. 3, 4, 12, 19, 21, 29, 38, 42, 4, 6, pa kako hoćeš, oni imaju 629, mi 866. No. To ti je skoro blizu. Aj jebate. Ajde. Kad ti se sviđa kapa moja? Kapa. Nikad mi nisi isporučili jedan CD od ovoga, taj film Koji? na kompjuteru. Ma jedan od kad si slikala. Ja nemam slike kod tih filmova kada si meni slikala. Ma ja. Ne, nikad. Ja sam i na internet tamo. Na koja ti je stranica? Ha? Koja stranica? Budalaštine. Sa skijanja. Ne, ovo moraš, ovo ću biti pravi. Cirkusna družina, Varga i društvo. I znaš kaj je rekao? Tamo zgubi parte i kažeš ovdje. Jebote, obrno. Ja me posred jaja pogodil. Jevna, i hoćete i ovdje sposobiti. A prije toga gledaj, ja sam to kostu, evo, sve ti koji hoćeš, kurac, ja samo držim. A i tebe razjebala. Ona veli, imala sam 2 puta, ovaj će kaput u glava, treći. Oj, mali, kaj je bio neki čovjek? Kad bom sad mi rekla, Kara, ajde, Siniša, ovo i moramo pokloniti. Ništa. Karlo. Onda sam probao velicu živcirati. I to ni poznao, sad mi šlo voladit van. Evo jebeš na to. Šta te jebe? A da ja i ti jednu bacimo kod ti. Ajde. Ja i ti. A šta onda? Zove. Lako će nam baka bila ti još i milijak. Zove. Ja i ti jednu. Da, i onda poslije Vargu još da nas slika tu, pa poslije neko da prodaje na internetu moje slike. Nekako, vas gleda mi da koji pepark je zgubio. Ko je pet? Daj, be. 4. Išli se kako veseli. Je, zgubu sam Karol, ja ti izgledam više. Nemoj jeli hajdu kašu. S tobom. Ne boli ja u kukoši. Nemo jeli hajdu kašu. To njetko koška. Gledaj, žena mi spi. 11 sati, šta je ono? Pa i tak ti žena spi, ne buš niš dela. Da bi znao koliko dugo misli van, a i ovdje se Pa Miljenko gore, njetko koška. Njet. Čuj, njet ti pićoške gore. Njetko koška, to njet picoška, to gola kokoška je njet je bat pači ti ka.
I šakširicu za pamti. Ma je sve takve bisere tvoje to kao. Ne, Rusi, i za inat oni navečer na večeru kod nas, a u pičku, jer smo onda se ismijali. A kaj bilja večera se nisu? Dojela baba bundu i A čekaj, ajde je ovaj bar malo prigušao. Neki on tigruli, ravno mene, te noge posrednjaj, pa krrr, kak da čepi pucaju na krovu kiže. Tak je šakinu. Kaj će ti baterija? Da su babu ništa. Pa peško. Ide ko kočku procjeri. Radi su iska. Kaj, ne boš ti pušlo? Po njemu mi ide van. Aj smeće, Kim ima patke? Kim? Smeće u kontejner, ajde. Svi imamo papuče i nema smisla da... Ich bin so schön, ich bin so toll, ich bin der Anton aus Tirol. Meine gigerschlanken Waden sind ein Wahnsinn wie die Madeln, meine Figur, ein Wunder der Natur. Ich bin so stolz und auch so wild, ich treibe es heiß und eisgekühlt. Wippe ich mit dem Gesäß, scheint die Hausmesse am wollen den Anton aus Tirol. Blaue Pille, Sellerie, ich brauch so ein Antonie. Kein Tattoo und keine Schmäh, brauch kein Piercing, kein Juche. Bin kein Sophie, bin ein Tiger, Girls, so ein Typ wie mich.